Pozdrav YouTuberi, ja sam Radomir i danas krećem u Minecraftu da vam pokažem kako da napravite bager koji može da kopa, ali vi upravljate njemu. Ima još ovakvih videa, gledao sam na YouTubeu kako to je pravi i Serbian Games BL, ali u njegovom tutorialu bager to radi sam, a ovaj bager koji ću ja vama da pokažem kako se pravi, vi upravljate sa njim. Da li će onda kopa odjednom ili da neće. Pa potrebno vam je ovaj kamen, ovo na početku, kamen, potrebno je crveni kamen, potrebno je jedna baklja i TNT. I to je to. Što se tiče pravljenja. Sad, idemo da krećemo da napravimo. Tako. Neće, ovo će biti premalo. Idemo još gore. Tako. Da pravimo s druge strane. Napravit ćete ovakvu kocku i jednu ćete staviti ovdje. Tako. I ništa više. Onda, evo ove muzike koju ja volim. Samo malo. Sad, dobro. Idemo sad. Uzet ćete ovaj crveni kamen. Stavit ćete ga tu i tako. Ili samo malo, nećete tako. Evo ovako. I sada, uzet ćete ovu baklju i stavit ćete ovdje. I vidjet ćete kako će se ovo odmah upaliti. I što se tiče toga, gotovo je. Sad samo jednostavno uzimate TNT i postepeno ga stavljate ovdje i vidite, on će se stalno paliti i spadati dolje. Evo vidite, sad ćemo krenuti. Vaš bager je gotov. Samo vi postepeno stavljajte TNT i on će spadati dolje i dok on bude pucao, tako će kopati jednu duboku rupu koju ako želite možete da tražite neke rude, kao na primjer, samo malo, uglja, zlata, metala ili dijamanata, možete tako, i ako to već imate u kreativnom modu. Vidite, jako je lako, samo postepeno stavljajte TNT i on će kad se zapali spadati dolje. Kao što vidite, ako sklonete ovu baklju i stavite TNT, onda neće moći da spada dolje, on će biti tu. Ali kad stavite baklju, on će spasti dolje. Dakle, kao što sam rekao, samo stavljate, beži bre. Samo stavljajte TNT ovdje i on će spadati dolje i kopat će jednu veliku rupu. Pa dragi youtuberi, ako vam se svidio ovaj video, vi pravite ovo, ako vam se jako svidjelo, ostavite like, share, subscribe, jako bi mi to mnogo značilo. Mi se vidimo do sljedećeg tutoriala, ćao!